Dobar dan, moje ime je Jakša Pudar. Već duže vreme želim da napravim ovaj video zato što smatram da je tema za većinu naših kolega veoma bitna i smatram da se o toj temi premalo govori. Takođe, vrlo često je slučaj da poslodavci namerno prećutkuju detalje o ovoj temi i zapravo i ne žele da objasne radnicima šta im se sleduje, na koji način im se sleduje, što se tiče plate i što se tiče godišnjeg odmora i ostalih pogodnosti u firmi. U ovom videu želim da razgovaramo o stvarima poput bruto plate, neto plate, šta utiče na bruto platu, šta utiče na neto platu, da li je automatski veća bruto plata, da li to automatski znači ćemo imati veću neto platu. I sada je promenili malo ambijent i mogli normalnije se razumemo. Javljam se iz Kartagene, Kolumbije. Ovako, to je 6 tačaka koje želim da razgovaramo. Prva tačka je veća startna bruto plata, da li to automatski znači ćete imati veću netnu platu. Druga tačka je malo o tome šta se oporezuje, šta ne. Treća tačka su dodaci za noć, praznik, subotu i nedelju. Šta je to, da li su značajni ili nisu. Četvrta tačka, 13. plata i smisao liste. Peta tačka, mini job pravila. Šesta tačka, jedna opcija koju radi mnogo nemačkih kolega, 80% Teilzeit plus mini job, za koga se to isplati i zašto se isplati. Ovako, prvo sam pripremio za vas jeste jedna tabela. Jedna opcija da zarađujete 3600 evra bruto i druga da zarađujete 2800 bruto. Prvo se čini da je razlika ogromna. Znači, 3600 u odnosu na 2800. Međutim, ako pogledate neto razliku, neto zarađujete u varijanti sa 3600 bruto 2275, u varijanti sa 2800 bruto zarađujete 1863 evra neto. Razlika je nekih 400 evra. Što nije tako puno, ako pogledate da je razlika u bruto plati 800 evra. Ovo je jedan klasičan primer, znači 3600 evra možete imati u nekom domu, gde nećete imati dodatke ili tako nešto, u nekim klinikama možete imati 3600 evra, 2800 ćete uglavnom da imate u intenziv pflegedienst, da li u klinici ako tek počinjete radite. Međutim, sad prelazimo na jednu drugu stvar, prelazimo na ono što je zanimljivo. Dakle, razgovaramo o dodacima. Imamo platu 3600 evra bruto bez dodataka sa 13. platom. To da je ukupan neto od mesečno 2275 evra plus 190 evra. Šta je 190 evra? Pa to je 12. deo 1/13 plate. Znači da vi mesečno sa sve 13. platom izračite nekih 2475 evra neto. Sad gledamo jednu drugu stvar koja je malo zanimljivija. Dakle, ovde imamo 2800 bruto, ali imamo dodatak za noć 25% od 8 do 6. Ovaj dodatak može da bude i 40% u vremenu od ponoći do 4 ujutru. Imamo dodatak za nedelju 50%, dodatak za praznik 100%. 13. platu nemamo. Evo ovde jedan primer sa 7 noćnih, 7 dnevnih, 2 nedelje i 1 praznik. Jako lepa stvar sa ovim dodacima za noć, za nedelju, za praznik, to je po nemačkom zakonu, oni se ne oporezuju. Ako imate Stundenlohn u visini od do 25 evra, vaši dodaci za noć, nedelju, praznik se ne oporezuju. Ako zarađujete više od 25 evra bruto, što je u Nezi vrlo retko u današnje vreme, onda oporezujete dodatke. Dakle, ono što je zaista dobra stvar u svemu ovome, jeste što vi dobijete ovaj novac neto. Dakle, dobijete za noćne smene, za 7 noćne smene dobijete 300 evra neto gotovo. Za nedelju, jednu nedelju, odnosno 2 nedelje, dobijete 204 evra, za praznik dobijete 200 evra. Jako bitno naglasite kod vašeg poslodavca u toku razgovora za posao, da vi želite da se vaši dodaci ubrajaju jedni na drugi. To znači da kada radite nedelju noć, koja je praznik, vi dobijate dodatak za nedelju, dobijate dodatak za praznik i dodatak za noć. Mnogi poslodavci kažu ne žele to vam dozvole, međutim, insistirate na tome, to će vam donese jako puno toga. Vraćamo se. Ukupan neto, znači na 2800 bruto će biti, kao što ste rekli, neto 1863, imate ovde, evo ga, ali noćne smene, samo 7 noćnih, to je gotovo 300 evra. Za 2 nedelje 204 evra, jedan praznik 200 evra. Znači vi dolazite na ukupan neto mesečno 2568 evra, što je veće
nego neto koji imate sa platom od 3600 evra bruto. Što je gotovo nevjerovatno. Ali to je ono što uvijek želim ljudima da objasnim. Vaša bruto plata ne igra toliko veliku ulogu koliko igraju ulogu dodaci na noć, nedelju i praznik. Hajde, praznika nemate možda puno, ali koliko imate nedelja u godini? Mnogo. Koliko imate noćnih smena? Neverovatno puno. Insistirate na tom novcu. To je ono što pravi vašu neto platu. Idemo dolje. 13. plata. Da li to ima smisla ili to nema smisla? Pa ljudi, vidite ovako, većina 13. plata, ja sam ovde u ovom primjeru naveo 13. platu kao da dobijete punu platu. Ali 13. platu nikad ne dobijete punu platu. Znači dobijete uvek 80%, 90%, sve zavisi. Dobijete iz dva dijela. Uz to, neki poslodavci kažu 13. plata, znate kako to je, vi ćete dobiti punu neto platu koju ćemo onda oporezujemo. Dalje, 13. plata se još dodatno oporezuje. Tako da vama čak ni ne ostane u ovoj varijanti od 3600 € bruto, ne ostane vama ovih 190 €. Ja sam to rekao, hajde, da zapišem to tako, da neko ne bi rekao kao šta to pišete, ali verujte mi da vam čak ni to ne ostane. Tako da taj smisao 13. plate, ako meni bi to ne postoji, naravno, lepa stvar, kada je u klinici, bolje je sa 13. platom nego bez, ali ako želite zaraditi novac, vi ga nećete zaraditi preko 13. plate. Još jedna jako bitna stvar, u varijanti od 2800 € bruto, vi radite samo 15 dana, odnosno 16 dana, ako pričamo o intenziv Pflegedienstu, Beatmus WG, znači radite 15-16 dana. U varijanti od 3600 € bruto ili radite u Zeitarbeit firma, ili radite u Pflegeheimu, ili radite u nekoj klinici gde imate 8 do 10 slobodnih dana mesečno. Šta imamo onda još? Onda imamo mogućnost da dodamo na sve ovo mini job. Danas možete imati opušteno 500-520 € mini job. Kako? 450 € se ne oporezuje, ali ako imate što je Freie Zuschläge i oni se ne oporezuju, znači vaš mini job, vi imate tih 450 € i radite recimo 3 noći smene, vi možete dođete na 600 € mini job zaradu. Ali morate sve da razgovarate s poslodavcem, da tačno dogovorite, želim to. Tako da vi bukvalno možete imati platu 3000 € neto, odnosno 300 neto, u ovom slučaju ovde možete imati gotovo 370 neto. S tim što u ovom slučaju ovde, znači gdje razgovaramo o intenziv Pflegedienst, vi ćete imati, radit ćete ukupno 18 dana za 3100 neto. Pri 7 noći smena. Ako radite samo noći smene, što recimo mnogi naši kandidati preferiraju, dodajte još 300 € na to, znači imat ćete 3400 neto. 3400 € neto. I to mogu da vam garantujem. Sad, pošto smisao života u Nemačkoj nije zaista samo rad, zarađivanje što veće plate, mnogi se odlučuju na, idemo ovde, 80% Teilzeit plus mini job. Za koga se to isplati i zašto se isplati? Pa ovako, hajde da pogledamo prvo grafikon, odnosno pogledamo tabele. Ista plata 3600 € bruto, na 80% iznosi 2880. Plata od 2800 €, na 80% iznosi 2240. To je okej. Neto plata na 3600 €, znači novih, ako je to 80%, iznosi 1900 €. Na 2800 iznosi 1553 €. Manje više uvijek se zavisi od osobe do osobe, ali to su prilike ti novci koji imate neto. O čemu se radi? Radi se o tome da ovo uglavnom uzme ljudi koji kažu ja sam medicinska sestra, ja volim svoj posao, ja volim kliniku, ali mi je previše, moj posao je suviše stresan, ja to ne mogu raditi suviše i treba mi jedan manje. Vi, ako radite 80% radnog vremena, u proseku štedite u satima 36 sati, u danima 4,5 dana, ako radite 5 dana radnu nedelju, odnosno 3 dana ako radite 3,3 dana radnu nedelju. Uz to ljudi obično uzimaju mini job, zato što ljudi žele naravno zarađuju manje novca, jer ipak ako zarađujete, ne znam, ovde 1900, ovde 1500 €, ipak vam fali novca. Ljudi uzmu mini job,
vi danas, ako radite mini job u Flegi, vi možete lako zaraditi 20, 23, 25 € satnicu, uopšte nije problem. Znači, Zeitarbeit firme, Pflegediensti, svi imaju potrebu ogromno. Iskoristite to. Nemojte raditi za 12 sata, za 12 € sata ili slično. Ako imate mogućnost da birate. Ako zarađujete 23 € po satu, vi radite samo 20 sati za 450 €. E sad, ljudi se pitaju, ok, a što znači ovih 600 € ovde? Mislim, koji je smisao ovoga? Pa vrlo jednostavno, ako radite noćne smene, ako radite nedelje, vi ćete lako zaraditi još 150 € koji se ne oporezuju. I to sve dolazi na vaš mini job. I vaš mini job automatski će da iznosi mnogo više od 450 €. Možda mesečno 100 € ne znači puno, međutim godišnje to je 1200 € neto koji imate u vašoj taši. To je mnogo putovanja. A kada već letimo iznad jedan od najlepših zemalja sveta, onda ipak treba malo i pogledati, vidjeti pogled i uživati u zemlji. Ako pogledate ukupnu zaradu, 100% radno vreme, znači pričamo o neto, pošto većina nas interesuje netom, imate 2475 € na poslu kojem zarađujete 3600 € bruto. Drugi posao, recimo Pflegedienst, imate ukupnu zaradu 2568 € neto, jeli. Tako su ti brojevi, pa ti brojevi, evo, oni su odavde. To je ovdje što sam računao malo kasnije, malo ranije. Ako radite 80%, ovo je 80% od vašeg neta, znači 1980 € plus 450 do 600 € jednako je 2580 €. Sad većina ljudi mi pita pa zašto računate mini job sa 600 €? Vrlo jednostavno, ako ćete raditi mini job sa 650 €, ja ne znam zašto ga radite. Danas u Nezi vi diktirate pravila, tražite poslodavca najveće moguće dodatke i poslodavac će ih dati jer poslodavci nemaju radnika, pogotovo nemaju vrlo dobrih radnika. Dakle, to je ako radite u klinici. Ako radite u klinici ili Zeitarbeit ili radite u domu sa sestrinstvom platom, ako radite u Pflegedienstu, vi zarađujete 2650 € ukupno. Znači sa varijantom 80% Vollzeit plus mini job, vi zarađujete 2650 €, što je svakako za 100 € više, ovdje ima mala greška, sad više nema. Ono što se primećuje iz ove grafikacije jeste da vi u svakom slučaju, ako radite 80% plus mini job, zarađujete 100 € više, a svaki put uštedite, svaki mesec uštedite 16 sati i u jednoj i drugoj varijanti. Upravo iz tog razloga mnogo ljudi se odlučuje za varijantu da smanji svoj glavni posao na 80%, a uzme još jedan mini job, 450, 500 € ili do 600 € mini job, sve to je apsolutno moguće. Jer radite manje, zarađujete više. Neto. Sada je pitanje, dobro, kako to nastaje, o čemu se radi? Pa evo sad ćete vidjeti par poređenja. Idemo ponovno na Vollzeit. Ako pogledate Vollzeit, vi plaćate porez, koliko što stoji ovde? 562 €, tako, porez. Plaćate zdravstveno osiguranje, Rentenversicherung plaćate 334 €. Krankenversicherung plaćate 270. Jeli? Ako zarađujete 3600 €. Ako radite 80%, vi plaćate vaš Krankenversicherung 223 €, Rentenversicherung 267 €, Lohnsteuer plaćate 376 €. U proseku platite gotovo 200 € manje poreza, platite 60 € manje Krankenversicherung, platite Rentenversicherung također nekog 10 € manje i sve ostalo. Stvarno Nemačko je što do jedne određene granice, što više zarađujete, više poreza plaćate i zarađujete manje neta. Tako da se većina ljudi koja je to shvatila odlučuje da smanji svoje vreme 80%, samim tim smanji svoj bruto dohodak i smanji poreze. S druge strane uzmu mini job gde se ne plaćaju poreze, se ne plaća Krankenversicherung, se ne plaća ništa. Tako za koga se ovo isplati? Pa recimo isplati za ljude, ova varijanta 80% plus mini job, za ljude koji rade u klinici, domu, omotnoj nezi, voli da svoj posao, ne žele date otkaz, a suviše vam je teško. Onda jednostavno smanjite vreme. Kad smanjite vreme,
vi dalje imate posao koji volite, a to zarađujete više novca. Recimo, radite u klinici gde je jako naporno, ali lep posao, radio sam ga i sam, i onda jednostavno smanjite na 4 dana nedeljno, imate 3 dana nedeljno slobodno i jedan dan recimo cedite negde, čuvate pacijenta kod kuće i to radite samo 3 puta mesečno, odnosno 2 puta mesečno i zarađujete više para, imate lakši posao i uživate u svom starom poslu koji volite. Takođe ispred ljudi koji žele da isprobaju sve i svašta, jednostavno radite recimo u klinici, smanjite 80% i u Zeitarbeiter kažete, dobar dan, želim da radim u Intensivpflegedienst, želim da radim u ambulante pflege, želim da radim u Pflegeheim i želim da radim u Beatmungspflege. I vidjet ćete u roku od 3 do 6 meseci da ispravite apsolutno sve što postoji na mašinezi i kasnije se preorijentišete. Tako je to jedna od stvari koju svakako savjetujem ljudima koji žele da rade u nezi 2, 4 ili 6 godina. Jer ćete vi vremenom mnogo više novca zaradite, neto mnogo više novca zaradite, a mnogo manje ne radite. I to je cilj, ne? I za kraj videa, nadam se da će ovaj video bar nekome od vas doprineti u nastojanjima da se izbori za bolju zaradu, za bolju finansijsku situaciju. Iako je to slučaj, učinite sebi uslugu i bar mali deo tog novca koji ćete kroz ovaj video uštedeti ili više zaraditi, uložite u putovanje, investirajte u putovanja, proširite sebi vidike i uživajte. Ne zaboravite da sam rad u Nemačkoj nije uživanje, uživanje je u putovanjem, uživanje je u onim stvarima koje nisu na poslu.